Predstavnice Srpske napredne stranke u Bogatiću na konferenciji za štampu danas su dale podršku ženama i osudile svaki oblik nepoštovanja prema nežnijem polu. Žene u Bogatiću ističu da je vređanje i nasilje nedopustivo i da ni u kakvom slučaju ne treba da se toleriše. Danas smo se okupile da bi dale podršku ženama, jer se u poslednje vreme dešavaju neke stvari koje ne idu u prilog muškom rodu. Možda treba jedno malo upozorenje u ime žena, ne mogu samo da kažem napredne stranke, nego u ime svih žena. To su nečije sestre, majke, ćerke, supruge i mislim, prosto dođe teško ljudima kad to... Naročito te osude dođu od nekoga za koga smatrate da je intelektualac i da treba da ima malo drugačije mišljenje i da treba da radi na edukaciji mlađe populacije i uopšte stanovništva koje možda živi u patrijarhalnoj sredini i ruralnim sredinama gde neke informacije i stepen obrazovanja nisu na nekom visokom nivou. Prosto je strašno da se žene u 21. veku nazivaju takvim imenima. Žene možda nisu dovoljno ni upućene u priču kakvi to sve vidovi nasilja postoje. Možda treba malo više organizovati te edukativne centre gde bi se govorilo da nasilje nad ženom podrazumeva sve ono što je protiv njene volje i sve što je se čini protiv njene volje. To nasilje ne mora da bude verbalno i psihičko, ono je, može da bude i fizičko i ekonomsko i seksualno i socijalno i rasno i svaki vid nasilja koji je, kažem, drugačiji u odnosu od njenog nasilja načina razmišljanja. Naravno, žene obično povezuju, pogotovo u patrijarhalnoj sredini, sramota ih je da javno i otvoreno govore o različitim vidovima nasilja, naročito su karakteristična ta nasilja u porodici. Nasilje može biti u prolazu, u prevozu, na poslu, u prodavnici, kod doktora, u bilo kojoj radnoj organizaciji. Znači, svaki vid nasilja mi osuđujemo.